Znate što da vam kažem, ja, meni je to jedan naš, moj dragi kolega ovo, Draganče, odnosno dr. Dragan Mitić, radiolog, me upozorio, pošto je vidio da sam psihički u početku baš ono bio pao. Nažalost, ja sam video najgore moguće slučajeve. Znači, do nas su dolazili najgori slučajevi. Znači, i on mi je rekao, Milane, nije baš sve tako crno, mislim, ljudi se, znači, izvuku na drugim klinikama, kao što je infektivna klinika, pulmologija, deleže, ima i lakših slučajeva koji su i kući, prosto, da li sve to zavisi od imuniteta, kakav je čovek, verovatno da najviše od toga zavisi i u kom pravcu. Da, kod nas su, znači, bukvalno bili pacijenti koji da li nisu imali sreću, da li su im imuniteti bili katastrofa, da li su na početku, znači, da li je negde pogrešeno i verovatno kako vreme prolazi, ja bih volao da i te studije i svet nama kaže gde smo mi grešili. Možda, mislim, verovatno da jesmo, jer smo se suočili s nešto nepoznato. Sad ima, da vas samo prekinem, sad koriste termin da ima prenosilaca kojima ništa nije, a prenesu drugima. Dakle, dajte mi taj put koliko kad uđe u čoveka, kad reaguje, koliko vremena, kad je taj zaraženi opasan po druge i kako je to išlo i vi ste rekli puniji, možda manji, slabiji imunitet, pluća, pritisak, dijabetes i tako dalje, ali je korona ulazila i u, rekli bi, zdrave ljude. Kako objašnjavate sve to? Dajte mi tu dinamiku. Ja prosto, znači, korona je jedna kaplična infekcija. Znači, prosto mora da dođe nekako do nas. Znači, ono na što se apeluje da se pere ruke, da ne pipnete rukama, na čestaj ustima, koliko sati. To sve već je rečeno. Znači, prosto mora da ima taj kontakt sa nosiocem virusa. Nažalost, koliko sam ja pročitao, mislim da postoji 70 ili više procenata osoba koji su faktički bez simptoma i oni su vam najopasniji. Znači, kažu da je pacijent najveću tu moć da zarazi ima dva dana pre pojave prvih simptoma i nekoliko dana nakon pojave tih prvih simptoma. Ali on ne zna da ih ima. Nisam vas razumio. On ne zna da ima te, da je ušlo. On prosto ne može dva dana, ako kažu da je najveća, znači ta zaraznost, da kažem, dva dana pre izbijanja prvih simptoma, naravno da on u ta dva dana neće znati da ima simptoma. Zato je važno ono što vam malo pre kažem, moramo i dalje da se čuvamo, jer čovek kad dobije temperaturu, valjda je dovoljno svestan da vam kaže imam temperaturu i da se pomeri, onda znači vi ćete da se sklonite, ali kad on prosto ne zna da ima simptome, kako da vam, mislim, ne razumem. Mislim, ja, od kad se pojavila, iskreno da vam kažem, korona, tako se ponašam. Znači, ja se i dan danas, ja sam tri puta testiran, jer mi kad god završimo ovo jedan turnus, ili ukoliko se u našoj ekipi pojavi bilo ko da ima nešto od simptoma, nas testiraju. Ja sam tri puta testiran, ili četiri puta, i uvek sam bio negativan. Međutim, i dan danas se ja ponašam kao da sam pozitivan. Znači, ponašajte se i mislite da imate koronu i na taj način ćete sve da zaštitite, verujte mi. Znači, ja se ponašam kao da imam koronu prema drugim ljudima. Ajde ovo mi recite, praktično, ta kaplica, ona ulazi kroz nos ili usta. I koliko je to vremena ona u našim ustima, a nije krenula naniže, da baš u tim trenucima može čovek da zarazi drugoga. Jer koliko sam razumeo, ona niz ždrelo se spušta dalje, to ćete mi objasniti. Znate kako, postoje nekoliko formi, sad na koji način se to, znači način je da ona stigne do pluća, znači pošto je glavni problem, dođe i napravi taj haos u plućima. Kažu da je ona nekoliko sati u vašim ustima,
pre nego dok stigne, znači do pluća. A šta možemo dok je u ustima, a mi ne znamo da je u ustima, a vi tražite preventivu, šta u to vreme uraditi da ne siđe u telo, već da je vratimo, odnosno da... Nemam pitanja. Ono što pišu, znači preporuke, da se što više piju topli čajev, jer kao toplota ubija, ili da dođete prosto da je sperete, da dođe do želuca gde će da se... Jel može da se izgrgari recimo rakijom nekoliko puta? Verovatno da može, ali prosto, pošto su prve preporuke bile da će naša rakija da ubije koronu... Ma ne, mislim na to. Na to ne mislim. Mislim na neko sredstvo kojim ćemo da gargarimo. Doktor Živić mi je pomenuo adekapi. Znate kako, što se tiče adekapi i u stvari to je vitamin D3. Sve preporuke i Kineza, i Italijana, Francuza govore o tome da vitamin D3 kao imunomodulator pomaže, znači da vi se izborite sa virusom. Znači, za sada ne postoji specifičan lek što se toga tiče. Apsolutno, ono što su preporuke jeste, gde piše, visoke doze vitamina C, znači to su 2 grama recimo vitamina C dnevno, znači taj u tableticama ili već bilo kako oko 200 jedinica ovih vitamina D3 i cink. Pričavamo o tim suplementima koji vi možete da kupite i da koristite. Znači, to su neka 3 leka koja, odnosno suplementa koja se nalaze u preporukama i gde su neki drugi ljudi videli da oni recimo imaju korist u borbi protiv korona. A dobro, ako jedemo voće i povrće koje ima te sastojke? To uvek pomaže, to nema šta. Znači, uklavno, borite se na isti način kao što se borite sa ostalim virusnim infekcijama, razumete?